Sutra je derbi, prognoze pre derbi. Dule, jeste sanjali nešto? Znaš šta, jesam, ali to sam se setio malo pre. Mučim je cijel dan, ne mogu da dešifrim, iako sam ranije dok sam igrao, to pižoni svi znaju, uvek najavljivao. Noćas, lošna prognoza, jer vidio si po konjskim trkama. Da. Ali sam noćas sanjao i sad da sam u Nebojšinoj ulici, da čekam i da je 9. mart. 9. vratno, 9. mart, bog devetke možda. Da, mogući. I da mi prilazi jedna plama devojka ovako kao ona, samo bez naočara, skoro da liče, u zvezdinom dresu sa brojem 9, opet. Poljubi me i nestane, ode. I ja ni da pitam, duže traju poljubac, ja da je pitam ni kako se zove, ni ništa, ovo samo ode, samo sam vidio devetku kako odlazi. I sad se pitam ko je i ta plama i zašto je poljubila. I sad, znaš kako sam razmišljao u međuvremenu, pošto je to utakmica koja možda rešava titulu. Znači biti 9 bodova razlike? Ne, moguće bude 9 bodova razlike, a možda je to trofej. Moguće, da. Možda je ona trofej. Plava devojka je trofej sigurno. Trofej. Tu nema dilema. Tu nema dilema. Sad ćemo ćemo sutra. Jer Dauda nije sigurno. Dauda nije sigurno. Dauda nije sigurno. Vlado, kako su tvoje prognoze po derbi? Pa, ja bi možda kao ekspert za sanovnik mogu da protumačim ovo. Ajde, kaži. Šta ti misliš ovom snu? Pa, znaš šta, pošto se plavuše vezuju za inteligenciju, mislim da ćemo verovatno pobediti iz neke gluposti. Misliš da opet Partizan dao autogol? Pa nešto. To prošli put. Ne znam. Ja lično verujem da će biti teško i da će biti 1-2, to je 2-1 za Crvenu zvezdu. To je moja prognoza. Ali će biti teško. Najbolje. Biće teško. Biće teško. Dobro.